Так обаче, ну на окно, я отсюда. Gde ste ekipo, vaš čovjek Đoto ovde sa novim videom na Đoto Freestyle kanal i novim videom ovde sa ovih terena, pored Marakane, pripremamo teren za challenge sa... E, evo ga Đota i čućemo posle. Gde si već čovječ? A čovječe, nema me priča s telefonom, uvek mi svaki uvod zezneš, aj još jednom. I za novi challenge sa... No. E, mama, aj zašto kasnije snim nešto Đoto. Dobro. A da, čovječe, uvod gladan. Jedan, kaka nisi gladan, spusti slušalicu. Za novi challenge sa... Hello beautiful people, welcome! Noletom! Danas ćete imati prilike da vidite još jedan challenge između... Noleta. I mene! I sada dole u komentarima napišite da li ste vi Team Jota. Ili Team Nole. A brat, Team Nole. Ili Team Borjan. Team Nole uvek bolje. Da, i Team Borjan. Ne znam da li je Team Nole bolje ili Team Borjan. Ako da sve odbrani. Ako sve odbrani, da. Tako da imat ćete prilike da vidite penali između Noleta i mene, a Borjan će biti na golu. I ti ćeš biti baš na golu. Ja da imam kako ti braniš. I vidjet ćete mene kako branim penale, onda Noletu i Borjanu. Psihološka igra, džabe! Pao sam kao krava! Tu ovdje! Sad ti je prka u koju ćeš stranu? Nikad nije prka, ej! Ćemo kao po pet, a? Po pet? Pa da idem kući. Tako je! I ako ga dajem kraj? Da li da te spašavam ili ne? Pa, vrat ću ti onih 100 eura. Znam da od njega nikad neću to dobiti, tako da spasi ga. Sad kad smo probali Borjana na penalima i kad sam pobedio Noleta, boci mi kusku, vreme je da ja stanem na gol. E, ali svaki put je otišao u drugu stranu. Da ne bi izgubio falu. Dogovorili se pre početka. Ne. Daćemo njemu rukavice za tebe. Golmani inače imaju ovako ove fazone da pišu na svojim rukavicama kao futbolera. Veliki Borjan. Stavi mi to, molim te. Ste malo veliki, nisu. Ma nisu mi veliki. Nisu. Ma nisu. Ma nisu. Ma nisu. Ma nisu mi veliki, jok. Molim. Koliko je čudno ovo. Ja sam navikao ono futsal, znaš, ono golim rukama. Znaš kad izlepiš prste i to sve. I ovo ko da ide na boks meč. Au. Ljudi. Držite mi palčeve sad. Držite mi palčeve po pet penala. Borjan i Nole. Ajde. Može. Ajde. I ja znao sam! A dao sam ja da će te buti kako! Pa rekao sam! Pa rekao sam! Pa rekao sam! Znao sam bre! Aj, ja mogu! E, ostani tu, Andino! Ostani tu! A šta, ostani tu! A jeste sad! A je! E! A nisi se bacio da... Evo da se baciš. Čekaj, dobro pokušaj. Dobre, pazi. Pa šta sam i ovdje da me punite? Jedan i drugi, a? Šta izvini, šta da ti radim? Si spreman? Evo ti. Čekaj. Ne, dovedite i ove devojke neka šutiraju. Sruši kameru, sve iznervirao si. Ne mogu da igram ljudi ovako, znači. A ništa ne znaš, bre! Ništa ne znaš, stvarno ne znaš.
Skidajte rukavice. Sad će ozbiljno što biti, ništa nema. Evo. Evo. Ne, zašto moram da se bacim jedno, pa? Si spreman? Jesam. A? Ajde, mnogo mi je zavrćiš odakle. Ajde. Braniš ili ne braniš? Da. Si spreman? Na liniji sto. A ne, možeš da? Ajde. Ne! A što te ne bote neki put, bre? Pa nole, pa dva je promašio, moram ja, sad. Čekaj, si spreman. Si spreman. Ajmo. O, promaš izgubio. Sad će. Doktore! A ne, moj, da mi je zezar, da... I, a znaš te najgore? Evo je prečka. Bomen. Čekajte, momci, ja između vas. To bi bio to za ovaj golmanski challenge sa Borjanom. Ako želite ove Borjanove rukavice, ne želite ih. Ne, hvala ti što si bio moj gost danas. Hvala tebi. Nada se da ti je bilo zabavno, iako si ostao duže nego očekivano. Bilo je prelepo, stvarno. Tako da, ljudi, lajkujte. Recitujte kako to već ide sve. Subscribeujte se, daj. Da, to sve. Radite, podržavam ga maksimalno, radi odličan posao svaka čast, samo nastavi tako i hvala ti na svemu. I hvala ti se, jel neko pečenje o papiru? Ajmo da jedemo i pijemo sada. Video si kako branim i da ne znam ništa. Da. Koji bi ti savet dao meni, kao detetu, na primjer, od 10 godina, koji ne zna da brani, a želi da brani? Si ne uči školu. Uči školu, nemoj fudbalom da se baviš. Uči školu, nemoj fudbalom da se baviš. Plaši se konkurencije koliko ja. Da, tako je, baš tako. Golman je specifična pozicija, trebaš da budeš stvarno i lud i da kažem da imaš tu neku psihičku, da kažem, snagu i sve to, tako da mnogo je teško biti golman, pogotovo profesionalno, pogotovo trenuti u ovakvom klubu, jer to mnogo odgovornosti donosi, tako da jeste teško, ali je nešto najlepše na svetu i ja volim taj posao i zato ga i radim. Još jedna stvar, jel ti se desi nekad na utakmici da ti prođe, uđe u gol i kažeš je, kako je ovo ušlo, je li moguće? Ili kažeš kako nije ušlo, kako sam skinuo ovo, na primjer? Ne, na primjer kad trebim gol, mnogo se nerviram jer posle kad gledam na primjer analize i to, dosta ovaj kad analiziramo, dosta vidim koje na primjer i greške napravim, kad gde stojim, kako stojim i vidim da sam mogao da reagujem i bolje i da odbranim. Razumeš da ne primimo taj go, ali eto, desi se tako, tako ja kažem, uvek Bog tako namesti, tako da isto tako namesti da odbranim, odlično takvu intervenciju da napravim, tako da stvarno to je nešto da kažem specifično mnogo, ali uvek si iznerviraš kad primiš go. Jel bilo igrača protiv kog si igrao i da si bio u fazonu ovog ne smete da pustite da šutira, da znaš da je toliko opasan da ne sme onako da se ostavi sam? Ma ne, iskreno, gledaj, to sve je timski rad, to pojedinac fudbal je timski rad, naravno ima vrhunskih igrača, ali nikad se nikom nisam plašio, znači neseš strah u tebi od nekoga, primit ćeš gol, ja to tako gledam. Opet mojih penala. Tako da, tu sam se baš plašio, kako se zove, tako da. Jedno smo ga smirili, jedno smo ga smirili. Zato je bežao na suprotnu stranu, vrati uvijek. Dobar, to je bio dogovor više. Nemoj sad, ne. Svoj kamer, sedi. Još jedna posljednja stvar. Momak, daj mu ključevo od Porschea ovog što sam dovezao za njega.
Ovaj poklon za Borjana jer je ostao duže Porsche, naravno vi znate da ja vozim Porsche, inače ja vozim Renault Megane, ali svi ga zovu Porsche, smo ga tako prozvali, tako da ljudi misle da ja vozim Porsche, a znate, tako da za njega pravi Porsche, Nole još nije dobio, nije izgubio od mene challenge. Hvala puno. Ovaj hvala ti što si bio naš gost. Hvala vama, bilo je zadovoljstvo. Ovaj vi naravno, jel imaš Instagram, pošto pazi ima mnogo ljudi. Nema Instagram, tako nema Instagram, nemojte ne, da pratite nema Borjana. Nema društvene mreže, ništa društvenih mreža. Čovjek je posvećen, porodica i fudbal, ništa društvene mreže. Vi naravno budite na društvenim mrežama. Pratite me, Borjane, vidimo se sljedeće sezone, nadam se. Pozdravimo se još jednom, još jednom. Ajde, treći put, ono što kažu. Ne! Treći put. Ali, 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 titulu da slavimo. Više sam prvići nekada. Moji ljudi znaju da sam ja uvijek iskren, tako da neutralan sam, ali kad igrate u Evropi, navijam za vas, kad igra Partizan u Evropi. Pobrate, vidiš da je još uvijek pubertet. Ha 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 ha, ljudi, to bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se svidio, ako jeste ostavite like, subscribeujte se, momak one ključe od Porsche vrati u fioku, neko drugi će da dobije to. Dobit će bunta. Njemu bicikli trotine to. Ima smrtića dovoljno. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, do tada budite dobri i napuno trenujte. Pozdrav!